Poslije. Tu nije ništa, je. Što s tobom ja radim? Ej, ovako, gledaj. Ovako, ovo, spuki ne vidim. A trebaš da stojiš pa da... Trebao sam da stojim, da. Prebote će se puknemo to. Viš koliko snagi. Do blokade. Brže, si još što radi. A šta mi da oni to ne čuju sad tamo? Pa čuju.